A to je druga soba. A ovo može da padne jednog pa dana. To im će da padne, ja bi smo uzim. A tu sedite, tu ručate. Svaka čast, čisto vam je ovde. A šta kuvate obično, kako se snalazite? Kao da kupujemo na medis. Da će nam brašnje. Krompir. Krompir pa se. A vi jel pomažete mami? Da. Šta pomažete? Pa donesemo vodu. Šta radi? Vodu donesem. Vodu donosite. U čemu vodu, je li teško? Pa nije na kolicu. A ovo ima staklo tu ili nema? Ne, to je prozor, nema staklo, samo su stavili se kurni. Imate samo jedan prozor. Indira 602. A dimnjak ovaj dobar. Gore tavan ili nema tavan? To ne znam, ovo samo što ne padne ko sme gore. Ovo je tata. Tata lepotano. A taj konj više nema tata? Nema to davno. A na tome sedite, a? Oni većinom koriste stavljaju knjige u sebi. Pa kako ručate, koliko, jedan za drugi? Da, u gore mu se nekako. Hmm? Pa nema tu mesta, ima samo dve. Dođi, dođite, dođite vas dve. Sramuji se. Hmm? Sramuji se. A ste večerali? Da, jesmo. Šta ste večerali? Pa vas. Šta si ručkao? Vas. A? Pasulj. Pasulj. Super. I ti voliš pasulj. Dobro, kako je ime i prezime? Kako se vodite adresa? Od 22. divizija. 22. Da? A 19. Kako je ime i prezime? Bakić Ivana. Kako? Bakić. Bakić. Ivan. A suprug? Beriša Alija. Alija. Bakić. Beriša. Beriša. Jeste venčani? Nisam. Živite ovako iz ljubavi. Tako je. Koliko se dugo znate? Oho, mi smo 17 godine već u braku. Koliko? 17. 17 godina. I niste se rastajali? Nisam. E, Bože moj. Dobro, ajde da se pozdravimo. Ajde. Ćao. Kamo si ti lepot? Ali sve je lepa, deca. Kamo si da te vidim? Ajde, čao. Lepote moje. Aj, probudila se bebica. Kamo daj da je vidim? A tata, li spava? Spava. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam. A čerka je otišla kod babi i kod deda. Hoće se vratiti? Ja sam malo razgovarao s njima, naljutio sam se. Nije korektno, jer vam pomažu oni sad. Ali ajde da ne iznosimo porodično. Ko je čuo? A ne, ona je bila čerka. Oni rade tamo sa ovcama, je li tako? No, oni su posebno. Kad idete u školu vas dve? Sutra u drugu smenu. U drugu, svi? Ja sam prvo. Jeste, ti ko je u prvu? On je u prvu. A ja sam s njih u drugu. Dobro, ti ja se vidimo sutra. Šta da vam kažem, neka ovo ljudi vide, neka narod vidi. Ne znam, ja sam sakupljao snagu da dođem kod vas. Ovo su Lidija, Meki, Nata, Beriša, Ivana Bakić, Alija Beriša. Ko je pisao? Indira i Saman. Indira? Ja sam od Vagla, a ovo je... Lepro kopis imate. Meki, Melania, ona je tamo bila. Kad legnete da spavate? Sat imate li? Ne imate sat. Imate. Televizor ne postoji, radio ne postoji. 17 godina, jedini prozor u svet je ovaj prozor. To vam je televizor. To vam je televizor. Kad prođe automobili, onda vam je svetlije malo. To je bolje. A? Bolje kad bi više prolazili.
Dobro. Ko je to? Unutra je toplo, oni ovako obučeni. Dobro. Gledaj ga kako se smeje lepo. Ajde, lako noć, kada ćete na spavanje? Pa nećemo još. Nećete još. Ko se prvi budi, ko je najvredniji? Uvijek se svi budi. Svi. A se gurate malo kad spavate, ili ima problem? On, dva i ja. Vi zajedno spavate. Tamo na krevetu, a vas dve u ovom. A mala beba sa vam. Dobro. Ajde, laku noć, ja se nadam jednog dana da će biti bolje. Ja se nadam. I da učite školu? Da. To je mnogo važno, da učite školu. Dobro. Majka, svaka vam čast. Vi ste majka hrabrost. Ajde. Čuvajte majku i pomažite. Ćao. Ajde, zdravo. Zdravo. Stanite na vrata da vas slika. Ova drva koristite, ali tako? Pa jeste. Hm? Jeste ta drva koristite, možda nosim iz kolica. A odakle donosite, gde se snađete? Pa pored mišava. A ovo je nešto bilo nekad kao šupanak? Jeste, koristimo drva, stavljamo odakle. A tu stavljate drva? A ovo ste pokušavali da zidate nešto? Ne, to je bilo tako. A to je bilo tako? Jel vi idete negde nešto da radite? Da? Ne radim ja nikde. A ovako da privatno nešto pomognete negde? Ne može, ne bebu nema ja ko da ču. Ne mogu da. Stvarno, jednu u školu, jednu u školu, znači nemam vremena. Dobro. Ajde, vidjet ćemo se. Ništa. Ajde, ja se nadam da ćemo da se viđemo češće i da će biti bolje. Čuvajte decu i neka uče. Lako noć. Ćao. Bravo. Vidimo se.